Da, evo, mi smo počeli, već je ušli smo u razgovor sa našom narednom gošćom. Evo, sad će nas i naši gledaoci čuju. Naša naredna gošća je bivša košarkašica, ali i članica zloglašene grupe Pink Panther, Olivera Ćišković. Nemoj, nemoj ovo zloglašenje, to je poslednji srpski brend koji nas je proslavio. Slažem se. Ljudi koji su naplaćivali ratnu štetu za NATO bombardovanje. Olje, dobro jutro, dobrodošli. Evo, kaže istinu, vrlo često nalazimo na mestima i u ljudima gde to najmanje i očekujemo. Tako je upravo i sa ovom knjigom Ja, Pink Panther, ispovest. Olje, šta sve ovde može se pročitati? Može svašta da se pročita. Da. Jedan čudni život, jedne čudne dame. Nadam se zanimljiv. Ja sam već... Ne, u to ne sumnjamo. Teško je. Ali evo, ti sad promovišeš ovu knjigu i ne samo u Srbiji. Bila ne, ne, definitivno je bestseller regiona. Da, ali išla si... Definitivno sam ljubimica regiona. Ali evo, išla si i u Zagreb. Jesam. I kako ste oni dočekali tamo? Pa ja sam zagrlio me Zagreb, ja sam šokirana. Znači, bila sam najprodavanija knjiga na Interliberu. I ja sam šokirana. Znači, ljudi me prepoznaju na ulici, slikaju se. To je tako jedna pozitivna atmosfera da nema političara i medija koji govore da je ovde napeta situacija u regionu. Ja bih mislila... Niko to ne bi ni primetio. Ja nemam takve iskustva. Moje iskustva, kada ih ispričala, rekli bi da je ovo bajka ili da lažem. Znači, ja nosim totalno jednu drugu sliku. Iz Sarajeva, iz Zagreba, iz Ljubljana, iz Pule. To je nestvarna slika. Ja ni jedan nemam negativan komentar, ni neki susret da mi je bio neprijatan i da sam se osjetila ugroženo. Ili mene svi simpatišu i mislila sam ja Marsovac. Da, i prvi tvoji nastupi na televiziji su izazvali oduševljenje. Nema jedan ružni komentar. Ne, ne postoji. Pa dobro, je verovatno da ima neki gospodin onako koji je nezadovoljan sobom i svojim životom. Pa da nešto prokomentariše. Imamo i takvi koji budu nezgodni, pojavi mi se na društvenim mrežama, budu nezgodni, pa onda ovo promene to mišljenje. Ja mu napišem, tako odgovorim mu. Ja se tebi sviđam, ali ti to ne smiješ ni sebi da priznaš. Tebe doživljavaju kao neku junakinju, heroinu našu koja se bori protiv te nepravde koju nam je mrski zapad naneo tokom ovih decenija i sad da ti praktično ideš da se svetiš za ono sve što nam je urađeno. Tako te neki doživljavaju. Pa zašto da ne? Ima tu malo romantike u svemu tome i malo istine. Nekako, sve nekako smo zli i nekako puni negativne energije i mi je negde izbacujemo ovde kod nas, na našem negde ovom prostoru. Ako već toga ima, ajde da okrenemo negde ka onima koji su negde negativni prema nama bili. To gleda malo i romantično, ne samo... Ali, Olja, srušili su se moji snovi. Ja čitam novine svuda iz celog regiona i sad čitam da je uhapšena jedna grupa nova Pink Panther. I da je glavni vođa Pink Panther zapravo neki Tomić Hrvat. Da li ti znaš za njega? Da su nama Hrvati oteli i ovu poslednju našu svetinju Pink Panther. Da li je Hrvat vođa Pink Panther? Ja sam bio ponosan na vas. Čekaj, i sada nam Hrvat bude vođa Pink Panther. Ne, nisu to Hrvati shvatili, ali sam ja to objasnila odmah kod gospodina Šprajca na RTL-u da to nije to. Da su to stara grupa koja pripada onim starim dobrim vremenima. To je neka jugomafija. Ma nije ni to mafija, to je stara škola, to su romantici koji ne bave se Pink Pantherskim zanatom, oni to rade vrlo romantičnije, vrlo nežnije. Ne, oni su uzimali najčuvenije umetničke slike. Pa da, pa to je neka druga priča. Znači, skroz. Ali evo, ovo čitam, ovo je jako zanimljivo, vrlo intrigantno i sigurna sam da će svako poželjeti pročita zapravo život jedne takve žene, dame koja je prošla kroz sve to, ali kaže, bolje biti častan pljačkaš nego nečastan lekar, političar i sportski radnik. S vremenom sam ustanovila da živeti kvalitetno u normalnom životu podrazumeva čoveka koji ne drži reč, dvoličnu ulizicu koja će prodati sve i svakoga za manji ili veći interes. Tačno kako sam napisala, tako i jeste. Od uvek je bilo i dan danas, možda sad možda još u većoj meri, ali nekako sve brže vreme došlo, sve modernije. Zastupam tu činjenicu i sigurno je tako. I to je to, to je opisano u knjizi, ja više puta sam na tu temu govorila i to je jasno da je tako. Ali Olja, ja sam sebe prvi put video u grčkom zatvoru, ti si meni rekla... Mene je otkrio Gosan Marić, da i to kaže. Ne, već je knjiga bila izašla. Jeste, knjiga bila izašla, ali to ništa nije značilo. Mene je otkrio Gosan Marić, ima je toliko hrabrosti da sede na avion, da povede još jednog čovjeka kamermana, da uđe u zatvor i da snimi jednu damu o kojoj ništa nije znao. Ali evo, tvoja prijateljica Areti, koja je bila ćerka grčkog ministra
Odbran, je on pušten iz zatvora? Jeste, ne, posle 100 godina je izašao taj dobri čovek. Ne, kažu da je pomagao srpski narod, kažu mi naši generali. E, motivac, ja sam rekla, svi motivci završaju zatvor. Dok je bio ministar odbrane i ona je mene ostavila na parkingu ispred zatvora, otvorila se neka vrata, mi smo ušli, nije nikog bilo tamo, tri prstena smo prošli, mi smo mislili da odatak izaći nećemo. Joj, strašan je zatvor. I onda su na kraju me doveli do tebe i tad smo snimili tada. I tad ti si meni rekao, evo vidimo se u Beorodu, evo ja izlazim za par meseci, tad si nad sobom imala tri presude na po 12 godina robije, 36 godina robije, posle nekoliko meseci si mi se javila, ja sam stigla, ja sam na slobodu. To je ta silna vera, ta volja koju ja imam, volja pokreće sve. Ona je jača od struje, ona je jača od atomske energije, ona je sve. Znači, ta moja silna volja i energija, ta moja pozitiva, valjda je dovela do toga. Olja, ti si meni tad nešto rekla, a sad ja ne znam da nije to snimljeno kamerom, nego si mi šapnula. Opet neka tajna. Da, rekla si mi, kaže, nemoj slučajno da me pitaš. Da li ću ja ovim zanimanjem da se bavim kad izađem iz zatvora? I ja, evo, prošlo je nekoliko godina, ja sad tek smem da te pitam. Pa nisam se dozvala pameti posle izlaska iz zatvora, ako je to pitanje. Nisam. A da li sam sada? Jesam. Evo me u građanskom životu od februara 2018. I koračam dobro i jako i nadam se da... I ovo kraj jedno. Evo, javio mi se jedan prijatelj. Građanski život znači ovaj normalan život, ne prestupnički, to je građanski. Evo, javio mi se jedan prijatelj koji je producent u Hollywoodu i on traži kontakt s tobom. On smatra da je ovo idealna priča o Pink Panthersima. Pokušali su da mnogi u Hollywoodu snime film o tome. To je kao ono Ocean Eleven, 12, 13. Znači, to je ta priča. Bio je neki scenarijo, trebao je Leonardo DiCaprio da igra u tom filmu. Taj film je trebao da bude snimljen na osnovu priča jednog od naših prvih Pink Panthersa koji je pao u Tokiju. Međutim, na kraju Hollywood i Paramount su to odbili. Možda... Hollywood čeka jednu ženu da napravi priču epoha žene. Ali po priči tog opasnog Crnogorca to nije moglo da bude snimljeno, nego možda će po tvojoj priči. Po priči opasne Beograđanke ili Marsovke u zadnje vreme da doživljavaju ljudi Marsovcem, moglo bi da se napravi nešto. Posle žena zmaja i sad šta žena Marsa. Žena zmaja, ne, Arhondisa. Arhondisa, to je iz grčkih novina. Žena zmaja Arhondisa. Moram se pohvaliti da sam dala intervju New York Postu i da će moj intervju izaći u nedelju i da će još više Amerikanaca se upoznati sa mojom pričom, da ja već imam nekih kontakata i ponuda sad iz Amerike, da možda nešto iz Kine, a ne žurim i da ću da iznenadim prijatno, hoću da osvetlam obraz Srbiji, hoću. Zašto da ne? Gledaj, ti si mene osvojio kad sam video na internetu jednu fotografiju gdje jedna mala policajka te vodi u zatvor s lisicama. A ti izgledaš pored nje kao top model. Doterala si se, neću da te vode u zatvor, zarozanu. Ne, to je deo moje popre... Čekaj, jesi ti radila styling, sve, da bi te vodili... Kako sam vas i sačekala u zatvoru kao vila, znači to je deo tog mog stylinga, nikada ne poklet, nikad nema kajanja, nema na sudovima, uvek full šminka, od toga se svi advokati... Ne, ti si kao neku modnu predstavu. Ma da, ja sam stalno u nekoj predstavi, u nekoj bajci, uvek nešto moćno pričam, nikako, ne volim to, mada su sve preporuke advokata da ti dođeš sa kosom masnom, da se sažale na tebe. Da si zavedena, nesrećna, da si u nekoj ljubavnoj vezi iskorišćena, sve ono što se... Neki grozni muškarac. Grozni muškarac. Sve ono što se kosi sa mojim principima, svo to takmičenje s muškarcima dugogodišnje da padne u vodu na sudu, ne. Nije bilo moguće. Odgovorila sam jako. Znači, otišla sam obučena najljepše što sam mogla. Slikali su me, mahala sam, navijala sam i bila sam borbena na sudovima. Ali ja sam te pitao tada kako ste uhvatili, kako ste otkrili. I ti si rekao, nažalost, sve sigurnosne kamere slikaju samo mene zbog moje visine. Oni dole prođu. Nemoguće, da. Nemoguće da izbjegneš. Pa da, istina, da sam upaljiva, jesam, ali nije samo to. Ja sam toliko bila drska i toliko sam se vremena šunjala i kružila tuda i prolazila indirektno i direktno da nije više bilo moguće odbraniti se od svih tih negde. Evo, ti si ovu knjigu napisala dok si bila u zatvoru. Da.
Da. Evo da najavimo ekskluzivno i kod vas, gospod Mariću, sve je nešto ekskluzivno. Druga knjiga spremna i u martu izlazi druga knjiga. Nadam se... To je nastavak priče. To je nastavak direkta nove knjige, koja je postala bestseller u regionu, koja je, znači... Ovo već treće izdanje, da. Zaista dobro. Da, i sada to je nastavak i direktan nastavak ove knjige. Eto, u martu mesecu, nadam se još jednom pozivu ovdje, da ćemo ja i gospodin Marić da pokažemo tu novu knjigu i da... Kad izlazimo? Eto, u martu mesecu. Dobro, i za to vreme tvoj bivši suprug će izaći iz zatvora koji sad nalazi. Nadamo se. Nadamo se. I vas dvoje gostova ćete u Ćirilici zajedno. Ja sam njega ubedio još tebe. Ne, njega ćete teže ubediti. Ne, on je pristao. Ne, on bi prvo morao nešto da uradi. Mi moramo da odgovorimo jako. Neozbiljno je da zabavljamo narod kao dvorske lude posle 20 godina robije koje imamo zajedno. Znači, mi bih morali nešto, ja smatram sam govorila jako. Napisala sam knjigu, postala bestseller i najprodavanija sam knjiga. Sad on piše knjige. Ne. On je umetnički usmeren u drugom pravcu. Znači, on piše pesme, svira gitaru. On bi mogla napraviti neki koncert, pa potom tom koncerta da dođe ovdje, on kao muzičar, a ja kao pisac i slikar, pa bismo možda mogli da napravimo neku predstavu. A koliko vas dvoje imate robije zajedno? Pa eto, 20 godina. 20 godina? Nisam se šalila. To je zaista. On je nedavno izručen iz Švajcarske ovdje. Sada mora da odveži neku kaznu za saobraćajni prekršaj. Pa jednu kaznicu sitnu za njega, za sve te robije, sitnu kaznicu koju on, eto, gotovo završio. I on tebe u ovo uvuk? Ne, naravno, nije. Ne, vi ste rekli samo da je vaša priča počela zapravo udajem i da je sve ovo krenulo. Mnogo puta sam to objasnila. Nikako on, nikako njega dirati za takve stvari. To je moj taj nezgodni karakter i radoznali. To sam ja, a on nikako. On je svoje radio što je radio uvijek na drugoj strani. Drugo, mi smo se mimoišli, on je negde prozapadno orijentisan i prozapadnim zatvorima, a ja mediteransko-turski. Ti si upravoslavni. Mediteransko-turski. Mi se smijemoli, zaista nije smješali. A kad si bio... Ja donesem taj dah, jedan vesel, vedar. Kad si ti bio u Turskoj? Gospodin Marić me našao vedrom i... U Turskoj, pa bilo sam i u Turskoj, naravno da jesam, ali u zatvoru nisam, nemojte se Mariću čuditi. Nije nego, ja sam mislila da si bio u turskom zatvoru kao ono ponoći ekspres, to je traž. Pa i u grčki zatvor je dosta ponoćnog ekspresa imam u njemu. Samo što ja to negde onako veselo opisujem, pa ne suočavam ljude sa tim nekim činjenicama, ali to je negde u dosta, u velikoj meri ćeš naći ponoćni ekspres u grčkim zatvorima. Ne u onom kog ste vi bili, ono je vrhunac, ono je vrh piramide, ono je Alcatraz, ali neki manji zatvori koji sam ja prošao. Ne, ono je moderni zatvor. Da, neki manji zatvori na Kritu koji sam prošao i policijska stanica gde sam ja ležala po nekoliko meseci, to je pravi ponoćni ekspres, ali grčki. Možeš sad da kažeš, kako su tebe pustili zatvor? Kad si imala 36... Koliko je ukupno bilo godina u kojoj ste proveli? 32. A koliko ste bili zapravo? Ali to su na različitim sudovima. Tri različita suda. Kad se sve spoji zajedno, bilo je 32. Da, ali spajanje kazni se ne vrši kazna na kaznu na kaznu, nego se i dele na pola, tako da se ta kazna umanji. Kao jedinstvena kazna. Da, kao jedinstvena kazna. Ali sam imala i apelacijone sudove na kojima su te kazne počele da padaju. Na jednom sam proglašena nevinom, na jednom je kazna pala sa 12 godina na 8,5. I na jednom sam napravila haose. To je već novo poglavlje. Znači, tu sam se pripremala za štrajk i podigla sam negde političke zatvorenike i napravila sam negde onako, zatalasala sam tu. I kako se završilo to? To se završilo mojom pobedom. Naravno, bolje jedan zatvorenik lucka s Napolju nego 10.000 muških zatvorenika koji bi se digli i napravili problem. A ja sam i stigla i dotle. Tako nekako. Jedna sam zavodljiva žena. Ali upravo to. Znači, neposredno pre moje posete tebi u zatvoru, taj zatvor je posetio grčki ministar pravde. Da, da. I kad te on video, on nije mogao da veruje šta će tako lepa žena u zatvoru. I postarao se da te pusti. Da li je to istina? Ne baš tako. Da se iznenadio mojoj pojavi jeste. I rekao, šta je ova Grčka ako drži ovako lepu ženu u zatvor? Pa to je sramota za grčki narod. Više se razmišljao šta li je sa ovom grčkom zemljom da drži ovakvog umetnika i slikara kad je video one zidove. Tako je, tako je. Znači, to ga je negde uznemirilo. Znam da me je utešio, da je rekao neke reči potresne. Da me uteši, rekao je, dobro, zločin se dešava jednom u životu i traje, ne znam, nekoliko minuta, a umetnik si za ceo život.
tako da verovatno da me uteši, nije znao da sam ja imala stotine i stotine dela za koje sam bio osuđivan, da nije bio minut ni trenutak zločina. Moj zločin se odvijao više godina i bilo je dosta. Umetički se to radili, da, da, zapravo. Da, da. Negde da je bilo zaista ministarstvo pravde i ministar pravde na mojoj strani, kako neće biti posle toliko godina slikanja, 4 godine slikanja zatvora, vi ste videli samo jedan komad koji je impresivan. Ti si oslikala praktično zatvor i kancelarije. Da, ući čitav zatvor, pogledati i blokove, to je ono impresivna jedna slika. Ali evo, ti često sa humorom pričaš o najtežim situacijama i o zatvorskim danima i o neizvesnosti, ali ja sam s tom razgovarao potpuno otvoreno, dozvolili su nam i snimanje i sve, a tvoj sin kad te tada posećio u zatvoru, on nije smeo da te dodirne, ti si razgovarao s njim kroz tako. Ne, to je definitivno zatvor koji je obezbeđen iz tih razloga. Znači ti nisi mogla sina da dodirneš? Ne, ne, naravno da ne. Iz tih razloga sam i poslata u taj zatvor, da bude visoka bezbednost, jer sam imala status opasnog zatvorenika koji je pobegao iz zatvora prethodnog. Ja sam imala jedan specijalan tretman. Naravno da ne. I do kraja je taj specijalan tretman negde zadržao taj zatvor. Plašio se svakog trenutka. Čak i kada sam slikala i svesnije koji je taj zatvor toliko obezbeđen da ja stvarno nemam šansa da pobegnem, oni su negde zaista pazili na to moje kretnje. Da li ti možeš sad slobodno da putuješ po Evropi? Da, naravno. Znači, ti si pravosnažno oslobođena, možeš da ideš u bilo koju zemlju. Ja putujem već po Evropi, spremam se iz Ameriku, znači... Sve je super. Sve je kako je trebalo da bude. Koliko ste zapravo godina na kraju? 7,5 godina sam odložila. Da, da, da. Ja sam otplatila svoje. Sad je red na druge. A da li postoji sada, evo, kad rekao ste da sad živite građanski život i sve kako treba, da li postoji neki trenutak u vašem životu koji je zapravo promenio sve i napravio potpuno ispinu u vašem životu koji biste možda promenili. Ne, a kako si ti uopšte kreo? Ja sam prošao tvoju knjigu, razgovarao s tobom više puta. E sad, šta je to kvrcnulo? Ti si košarkašica, igraš u Beogradu, igraš ovde u regionu, igraš u Grčkoj, ti si miljenica i publike i uprave klubova, i bila si i trener, direktor kluba. I kako je kvrcnulo? Pa to ipak da kvrcne, mislim, nije trenutak. To je jedan vremenski period kud koračaš i menjaš negde svoj život, kao i u sportu, kao i u svemu. Treba ti vreme da ti nešto postaneš u bilo čemu, pa taman to bio i kriminal. Ali ti se desi baš taj kvrc nekoj ženi i da odluta toliko daleko, ona definitivno... A imaš i dete. Ona definitivno treba da je luckasta žena. Znači, mi ne možemo da isključimo moje to iskakanje iz realnog i da kažemo, sada govorimo o jednoj realnoj osobi koja nema iskog iz realnog, koja je potpuno normalna. Znači, nešto se dešava i u moje svesti da ja mogu tako da kvrcem i tako da odgovorim, da se pojavim negdje u nekom miljeu koje nikako nije za žene, koje nije realno. Koji nije bio deo mog života. Znači, definitivno da je negde motiv bio novac, kako da nije. Kako se osjećala ti u zatvoru u Grčkoj, tvoj suprug u zatvoru u Švajcarskoj, sin ovde u Beogradu? Ma imam strašnih trenutaka o kojima ne govorim. Znači ti se šališ sa tim sada i u knjizi i kad govoriš. Naravno. Kakve su to situacije? To su zaista teški trenutci. Vas dvoje u zatvorima, sin igra košarku. On je bio u Americi tada. Da, da, da. Ma bio je u Srbiji, pa onda donosimo odluku negde da ode u Ameriku, srednju školu, nastavlja u 3. godini. Znači, okej, sve ja to kroz humor neki, ali da postoje zaista teški trenuci, postoje i da je s tih trenutaka svesni samo moji najbliži, ja i moje dete, to je jasno i to ne može nikad niko da mislim, pomisli da je to jedno zezanje, jedna lagodna atmosfera i jedno samo slikanje, uživanje. Znači, to je jedna teška životna priča gdje sam žigosala svoje dete u jednom trenutku, ne samo sebe, da je on to negde shvatio kao neku svoju ličnu borbu i hvala Bogu pobedio zahvaljujući tom snažnom karakteru koji ima. Koji je nasledio. Koji je nasledio, nadam se da je nasledio ili kako već. Znači, to dete je odgovorilo baš na te neke teške trenutke na najbolji mogući način, a mogo je s druge strane da totalno drugačije odreaguje, da se povuče, da napravi neke loše korake, da
izgubi sebe na tom putu, jer je žigosan hodao, a bio je maloletnik. Ali iako je bio u takvoj situaciji, on je bio ponosan na majku i na oca. Jeste. Pa jeste, zato što je majka specijalan lik. Znači, on nije došao ni jedan moj... Čekaj, on je bio ponosan na tebe kao da ste neka ličnost filma. Kao iz stripa, zapravo, kao junaci. Ili iz stripa, ja. Kao utvrdilo da sam ja taj lik iz filma. Zato što ja nijednog trenutka nisam njega pozvala telefonom i rekla, Nikola, meni je teško, a on je toga negde u dubini duše bio svestan. A koliko često je dolazio u zatvor? Pa jednom do dva puta godišnje, više nije mogao. Ali mi smo imali telefonske razgovore svakodnevne. Znači, nijednog trenutka nije čuo da je meni teško, da ja ne znam šta ću, da se brinem za budućnost. Sam uvijek imala neke plana, uvijek sam nešto stremila nečemu, uvijek sam bila puna ideja i puna života, iako sam bila tu gde jesam. Znači, ja sam sa sobom nosila neku snagu i pozitivnost, iako sam tu bila. Nekad kad kloneš da ćeš truniti ceo život u zatvoru. Ti si verovala da ćeš da izađeš? Nisam dozvoljavala sebi takve trenutke. Prolazile su misle, ali sam ja te misle rasterivala. To je jedna utopija. Kada počinje to da te osvaja, onda si izgubio utakmicu. Ne smiješ to sebi da dođeš. Ali sretala si mnoge koji su uklonuli. Kako ne, kako. Koji se pomirili sa sudbinom. Na svakom koraku. Evo, ti si meni govorila kakve si sve sudbine viđao. Strašne, da, zaista teške životne priče. Ne mogu da izaberem koja je teža. Znači, masa nesretnih ljudi i dugo godina živiš u tim nesretnim okolnostima gde su zaista i stražari i službena lica dosta u toj negativnom raspoloženju. To je jedno mesto koje zaista odiše tugom i nesrećom. Ne mogu da kažem da su to veseli trenuci. Ja sam samo našla način da pobedim vreme. Ko pobedi vreme, pobedio je zatvor i našla način da u okviru tog vremena bavim se nečem što volim. A ti se uvek i u ćeliji našminkala, dotera. To je daj deo mog karaktera, da. Mene sin nikada na sudu nije video da sam uplašena. Uvijek mi je video ovako kako sam sada. Znači, nijednog trenutka on je osjećao otpor i prema policiji ili ne znam, to sve što je neki bunt moj, ali određenu dozu. On je to osjećao i to je doživljavao kao junaka. A sad kad je prošlo neko vreme i kada je sada potpuno drugačija situacija, šta sada kaže? Kako sad razgovarate o tome? Njemu je ovo sve uobičajeno. Kako bih rekla, kad je moj život, onaj prethodni njemu bio normalan, šta reći sada? Ovo mu je za spavanje. Znači, ništa ga nije iznenađuje. Ne, sad mama, čuvena književnica koja piše izmišljene priče o nečemu što se nije desilo. Nisu izmišljene priče, ovo je, znači, antipropaganda moje knjige. Sve se ovo desio. Seme zla, ovo je istina. Ne, nego šalim se. Nego tako bi bilo da... Ne, nego sad je to sve završeno, nije... Ma, završilo se sve i mom sinu to je, mislim, pa najmanje moguće iznenađenje od svih koje sam napravila u životu. Znači, okej, prijatno iznenađenje, ali mnogo manje, mogu da kažem, od onog kad sam pobegla iz zatvora. Jeste li bili idol u nekom trenutku? Sigurno da jesam. Ja sam i sada negdje idol mladim ljudima, ne zato što sam prestupnik i zato što sam ne znam šta opljačkala ili uradila, nego zato što imam toliko energiju i toliko volju za pobedom, toliko volju za životom, tolike pozitive, znači da takvi ljudi trebaju da budu idoli i primjeri. Moja borba je primjer, moja pobeda, okrenuti totalni poraz u pobedu od jednog zatvorenika, pa šta ste vi, Mariću, vidjeli ovdje izgubljenih slučajeva iz moga sveta? Da, ali sreće. Ja sam jedan blistan primjer koji je negdje se kao Feniks digao iz tako teške priče. Ja sam isto kao taj grčki ministar govorio, tako jedna divna žena, proganjaju je, a tolike ministri su opljačkali celu zemlju, uništili život generacijama. Pa istina, kad to svedemo negde na meru koliko je negde ko kriv, ja sam toliko malo, toliko nisam prisutna. Ti si apsolutno nevina u odnosu na njih. Ja sam apsolutno nevina. Kome si ti neku sreću? Pa zato region odgovara ovako jako. Znači, a svi su navijači tvoji bili. Naravno, ja kao Titova Jovanka nekada krećem se regionom. Da, ali evo ja se sjećam kad je objavljena vest na televiziju, jedan put u televizijskom dnevniku, poznata košarkašica uhapšena u Grčku. To je bila vest dana. Jeste, u Grčkoj. Sjećam se kad sam pobegla iz zatvora, bilo je strašno. Taj titl je izlazio, pobegla je srpska državljanka iz najčuvanijeg zatvora Grčkog. Zaista je delovalo onako film. Ja sam se prepala, preko vidi ovo šta je, pa onda ektakt i disis, to je valjda vanredni dnevnik, to je na svaki pola sata vanredni dnevnik u Grčkoj, pa oni izveštavaju, Grci vole fantaziju, pa to izveštavaju kao da je sa ratišta, izlaze, pa se smeju, pa se raduju, oni vole buntovnike, vole nenormalne akcije, a ja sam, oni voli da fantaziraju, a koliko si ti bio u Beksu?
Pa ja sam 3 mjeseca, ali brzo sam se, ja 3 mjeseca, mislim, nije bilo bekstva, ja sam odmah otišla u Srbiju i proslavila to i čitavo leto provela u blagostanju, u bezbrižnosti. Nije postojao zahtev saradnje između Grčke i Srbije, ja sam bila slobodan građanin u Srbiji. A ti si onda toliko drska bila da si otišla opet... Da, toliko drska, eto sam opet otišla u Grčku i nisi vela da će te uhapsiti. 100% sam bila sigurna da će proći to moje i prošlo je. Prošlo je, znači, desila se ta pljačka, opisujem je u drugoj knjizi, eto, to je nastavak, evo da uvedemo u drugu knjigu, to je nastavak i tu ćemo da ispričamo. Znači, posle bekstva i zato, ti dolaziš u Grčku, učestvuješ u novoj pljački. Organizujem, učestvujem, šaljem, živim, saživljavam se s tom sredinom i tako sve mjesec i po dana, posle toga se ona dešava, zaista. I nakon toga se ponovo vraćate? Ne, nakon toga me hapse, neke neverovatne sticaje okolnosti, to treba se pričati. To je zaplet, to je već za Hollywood. To idemo zaplet i film. A tih 3 mjeseca ste bili ovdje u Beogradu? 3 mjeseca sam ovdje išla po splavovima, slavila, po krštenjima, venčanjima. Sahrana nije bilo, bilo je odlično. Normalno život. I nije ti palo na pamet da promeniš život? Nije mi palo na pamet da promenim život. Znači, to je taj loš refleks zatvora koji te uči samo gore. Znači, to je taj primjer da zatvor te ničemu ne uči. A da je to možda neka fascinacija koja te vuče u to? Neko uzbuđenje, neki adrenalin. Pa više novac, mene vuko više novac. Između adrenalina i novca ja mogu da biram samo novac. Znači, to da ja volim da se plašim za džabet, ne volim. Znači, ja ne volim da idem na ekstremne sportove. Ako je dobro plaćeno... Ja ne volim na ekstremne sportove, ja ne volim na bungee jump, ja ne volim da padam na glavu i da se plašim. Ja mogu da se plašim samo ako mogu da budem nagrađena. Ako me nagrade... Ti si adekvatno bila nagrađena? Ja sam bila adekvatno. Za sva stradanja u svom životu, je tako? Ja kada god sam se plašila, naplaćivala sam te strahove. Ne pada mi na pamet da se bavim ekstremnim sportovima i adrenalinom i strahom. Isključivo novac. Ako ima adrenalina do novca, okej. Sada ti srećaš te ljude koji su pomenuti u knjizi? Pa ne, mogu da kažem da ne. Kako? Pa lepo, neki žive na stranstvu, neki nekako odvojili su nam se putovi. Oni su idu jednim putom, ja drugim. Ja idem desno, oni levo. Nije realno da se srećemo. Da su to negde dragi likovi ostali u mom životu, naravno da jesu. Ali da sam ja izabrala sad drugi put i da njime koračam jako, da imam ciljeve na tom putu, da. A jeste prepoznaju ljudi u knjizi? Ti si verno to pisala, ali nisi htjela nikom nikakvu... Pa dobro, baš naši najbliži i najuži se prepoznaju, znaju da su to oni. Ali ljudi ovako generalno mogu da kažem da ljudi koji su pročitali ovu knjigu nisu zainteresovani za likove iz knjige. Ja sam nekako od sebe stvorila toliko bitnog i važnog lika negde... Čekaj, oni uopšte ne prate ko je tu oko te. Nego ti si heroina... Nijedno pitanje nemam, na primjer, kakva je sudbina tih ljudi, ko su oni... Ali neki od njih su i u zatvorima još uvijek. Jesu, neki od njih jesu i jedan, eto, jedan jeste. Taj glavni, evo, ja sam bio na nekom bazenu, prilazim čovjek, kaže, što nisi pitao Olju gde je taj... glavni lik i šta se s njim desilo, ona samo govori o sebi, a kakva je tragedija s njim? A ne, zašto tragedija? Zašto bi bio iko u tragediji? Pa to svi su živi, zdravi. Tragedija kad si poginuo, kad si na slobodi, kad si hrabar i kad znaš šta hoćeš u životu, uvek pobjeda postoji, pa ja sam primjer za to. Izdominirala sam čak na ovom planu građanskom gdje nisam znala da koračam. Ja sam objasnila kako treba živjeti u građanskom životu normalnim ljudima. Ponovo sam slobodni umetnik. Da, tebe svi čestitaju. Niko ti... Da, eto, krenula sam igricu tako da ne uznemiravam ljude, da im ne budem degutantna, da ne budem... Evo, šta možemo očekivati u novoj knjizi? U novoj knjiži više akcije, više iznenađenja i ona ista ja. Znači, ko na filmu? Ko na filmu. Druga knjiga je malo film. Lara Croft u novoj akciji. Koji bi ovo žanr bio? Ovo bi bila autobiografija, apsolutno, ova prva knjiga. Ova druga već ima negde akcije, zato što sam ja malo opustila i sam izašla napolje. Znači, u prvoj knjizi ja sam zaista sa ogromnom kaznom i ja u njoj ništa ne krijem, ali prećutkujem. Ne mogu da... Deo koji se tiče kriminala je dosta prećutkivanja. Ne, nisi ti htjela sebi da otežavaš situaciju. Pa naravno, nije bilo realno. Jer kazna bi bila najmanje 100 godina. Da još upisujem deo. Tako da sam preskočila taj deo. U drugom delu ponovo će biti jednog dela akcije, ali ne čitava knjiga akcije. U drugoj knjizi će priznati ovo što nisi priznao u prvoj. Samo će onako nagovestiti otprilike nešto. Ali to se desilo nekom drugom, ne tebi. Ne, meni se desilo. Ja sam...
ne da se. Meni se desilo, naravno, ja sam odležala to za posle godine. I sad imate pravo i da pričate. Ma imam pravo da pričam, a i ne plašim se. Mislim, Grci su toliko nemara naroda, oni ponovo vraćaju da se bave sa mnom. Jedva su me se rešili, pa ponovo me da je dalo da nije realno. Čekaj, ti možda evo odeš u Grčku sad? Ne, ja imam zabranu za Grčku, ali ja mislim da ću to da rešim ovoga leta. Da se na more odeš. Zvanično me je pozvao direktor zatvora da doslikam, jer sad te slike koje ja nisam završila, ne može ko će završiti. Čekaj, ti kao spoljnog saradnika. Slobodni spoljni saradnik. Slobodni spoljni saradnik, ali da napravimo eto neku nagodbu da mi oni skinu tu zabranu, a da ja to oslikam, to bi bilo divno. I mislim da ću to uraditi samo ako budem imam vremena. Nema problema, što s njih tiče može. Samo još ja da nađem vremena. I to je to. Ja Pink Panther. Eto. Čitajte Ja Pink Panther, do Marta, požurite, jer u Martu dolazi druga knjiga. Ako ne, niste pročitali, potrčite do Lagune, Vulkana. Da znate da ima uvod ceo kako šta, da bi ova druga priča... A uskoro, možda iduće godine, neki američki film o tome. Zašto ne? Da. New York Postu smo utarali. Hvala puno. Očekujemo taj film, iskreno. Hvala vam. Hvala najlepše. Sve najbolje. Čuli smo vrlo zanimljiva priča. Mi idemo kratko na pauzu, pa se vraćamo u studiju.